Dok će neki naši sugrađani svoje leto provesti na Adi Cigali ili na nekom gradskom bazenu, ima i onih koji će letovati na veoma egzotičnim destinacijama. Planirate letovanje ove godine? Da. Šta ste isplanirali? Ili Crna Gora ili Bugarska. Kakve su cene? Evo sad upravo krećemo da vidimo do turističke agencije, da. Koliko planirate da izdvojite? Pa vidjet ćemo, s obzirom da mi je sestra išla u Bugarsku i da je rekla oko 7 dana može jako jeftino. U proseku negde oko 300-400 evra za dve osobe. Koji vremenski period? Znači jun, jul, avgust? Druga polovina avgusta, početak septembra. Idemo već 3-4 godine unazad, letemo u Grčkoj pa ćemo i ove godine. U kom vremenskom periodu? Jul, kraj jula, početak avgusta. A koliko planirate da izdvojite? Koliko vam je budžet za letovanje? Pa sad, zavisi. Nekad veći, nekad manji. Idete preko agencije ili samostalno? Kolima. Pošto idemo na ostrava, pa tako. Lepo je na ostravima? Pa prošle godine smo bili na Skijatosu, lepo, prelepo. Ima 60-ak plaža baš. Ove godine možda neko drugo ostrava? Da, idemo na Levkadu ili Kefaloniju. Mi već letujemo u Crnoj Gori. Mi živimo u Crnoj Gori i tamo smo stali. Kako je u Crnoj Gori? Je skupo? Pa do. Je skupo? Pa što znam, isto je kao ovdje. Nije ništa posebno, ništa. I volite goste iz Srbije? Pa naravno. Ja se sjećam ovdje kao kući da sam. Ali imamo u planu Grčku, ali nismo još odlučili gde, koje mesto. Kako planirate da izdvojite za letovanje? Koliko je neophodno? Evo, vi ste... U septembru, eto, zbog bebe u septembru, tad je i povoljnije. Ukupno za nas 1000 eura. To je nešto minimalno, tako? Pa tako. Pa i za trošak i sve, i za smeštaj, tako. Moj sin sutra ide u Grčku, ja ne idem nigde. Zašto? Ja nemam para. A vi? Jel planirate negde letujete ove godine? Pa verovatno. Pa naša zemlja je prelepa i treba iskoristiti ove prirodne lepote naše zemlje. Ništa inostranstvo? Inostranstvo ne, zašto bi mi davali novac inostranstvu kad imamo nešto što je lepše u našoj kući, a naša zemlja je mala Švajcarska. Samo je treba da obradimo i da je održimo prirodno, jer nama je to Bog dao.